Dobar dan za one koje su se sada uključili. Dobrodošli. Kao što sam rekla, želela bih da započnem ovu sesiju sa predstavljanjem Resurs centra. Ja sam Anastasija i također radim u okviru Resurs centra građanskih inicijativa. Resurs centar, odnosno prvo ću vam predstaviti sve usluge i aktivnosti koje pružamo, samo da podijelim sa vama ekran i prezentaciju. Da, pre svega želela bih da vas upoznam sa aktivnostima koje nudi Resurs centar, kako biste imali jedan pregled šta sve možete da očekujete od nas ili da zatražite neku pomoć. I upravo zato se kaže da je Resurs centar osmišljen tako da odgovori na potrebe organizacije civilnog društva kao i neformalnih grupa građana u Srbiji u cilju unapređenja razvoja civilnog društva u zemlji. I iz prethodnog bogatog iskustva građanskih inicijativa u radu upravo u ovoj oblasti. Trenutno ovaj projekat se finansira od strane delegacije Evropske unije. Međutim, od samog postojanja građanskih inicijativa, odnosno od 1996. godine, građanske inicijative rade na jačanju kapaciteta organizacija civilnog društva, tako da bilo da imaju ili da nemaju projekat, odnosno bilo formalno ili neformalno, građanske inicijative jesu Resurs centar. Od 2014. godine kroz takso projekat postali smo i formalno Resurs centar, a od 2018. kroz projekat Evropske unije kreće jedno novo poglavlje gde nam se priključuju i partneri i gde se proširujemo tako da imamo sada i lokalne resurs centre. Naši partneri su Centar za socijalne politike, Fondacija Katalist, Srbija u pokretu i Trak fondacija. Lokalni resurs centri Bum Bečaj, Forca Požega, Narodni parlament u Leskovcu. Tako da nacionalni resurs centar jesu zapravo građanske inicijative i mi se nalazimo u Beogradu. Lokalni resurs centri, kao što sam već pomenula, u Požegi je Forca za zapadnu Srbiju, u Leskovcu je Narodni parlament za jugoistočnu Srbiju i Bečaj i u Bečaju BUM, odnosno Bečajsko udruženje mladih za teritoriju Vojvodine. Što se tiče usluga, samo malo, što se tiče usluga Resurs centra, naše usluge su namenjene udruženjima, fondacijama, zadužbinama, neformalnim grupama građana i građanki, lokalnim inicijativama, državnoj upravi na lokalnom i nacionalnom nivou kada postoji potreba za to, donatorskoj zajednici, biznis zajednici, medijama i naravno građanima ukoliko neki građani, odnosno svi građani smatraju da imaju neki problem, mogu nas kontaktirati. Takođe, mi organizujemo u okviru Resurs centra obuke i treninge, radimo na osnaživanju mreža, pružamo savete, takođe pružamo i mentorsku podršku, radimo na objavljivanju korisnih priručnika i naravno naš vodič, o kome ću vam malo više pričati kasnije, ali uglavnom možete ga pronaći na sajtu Resurs centra. Takođe, help desk usluga. Možete nam se obratiti svakog dana putem online formulara ukoliko imate neko pitanje vezano za rad vašeg udruženja ili organizacije, ili možete nas kontaktirati telefonom svakog radnog dana od 10 do 14 časova i odgovor možete očekivati u roku od 48 sati. Također radimo na pružanju tehničke podrške novoosnovanim organizacijama civilnog društva. S vremena na vreme organizujemo otvorena vrata u lokalnim resurs centrima, ali i u našem nacionalnom resurs centru. Također imamo odjeljak na sajtu Q&A i tu možete vidjeti neka pitanja koje nam najčešće ljudi postavljaju, pa se možda i neko od vaših pitanja nalazi upravo tu, tako da vam ja predlažem da posjetite i taj odjeljak na našem sajtu. Što se tiče izgradnje i jačanja kapaciteta organizacija, mi organizujemo treninge za osnaživanje organizacija civilnog društva. Imamo bazične i napredne treninge. Tu spadaju organizacioni razvoj, prikupljanje sredstava, monitoring i evaluacija,
financije, onda imamo saradnju sa biznis zajednicom i tako dalje. I također postoje specijalizovani treninzi, odnosno Giving Balkans i CV Catalyst. Što se tiče mentorske podrške koju sam malo prepomenula, ona je namenjena svim organizacijama, inicijativama i mrežama, jer mi smatramo da osnaživanjem inicijativa na lokalnom i nacionalnom nivou, da zagovaraju politike koje su od značaja za zajednicu, jer verujemo da su promjene moguće. Kako možete dobiti mentorsku podršku? Redovno, odnosno u nekom periodu, ja se izvinjavam, otvaramo javni poziv i možete konkurisati ili na samu inicijativu organizacije. Da, stigla sam do mentorske podrške. Možete dobiti mentorsku podršku na inicijativu organizacije, odnosno na vašu inicijativu. Idemo dalje. Resurs centar se najviše može koristiti kao sredstvo komunikacije, odnosno mi šaljemo nedeljni pregled najvažnijih vesti svakog četvrtka sa skoro 5000 organizacija, inicijativa, predstavnika donatorske zajednice, podelimo relevantne informacije, tako da ja verujem da je većina vas prijavljena na naš newsletter, ali ukoliko niste, možete se prijaviti. Također na sajtu rc.građanske.org svakodnevno objavljujemo sadržaj od interesa za rad organizacija civilnog društva i ukoliko smatrate da se neka aktivnost vašeg udruženja treba naći na našem sajtu i da to treba da vide i ostale organizacije civilnog društva, možete nam je poslati. Stigli smo do vodiča kroz potencijalne izvore finansiranja i tu možete pronaći sve konkurse, također i listu donatora i ukoliko imate neku projektnu ideju, a ne znate kome da se obratite, odnosno donator može biti najpogodniji za to, možete posjetiti naš sajt i ući u odeljak vodič. Također imamo kalendar aktivnosti. Tu objavljujemo sve aktivnosti i o infosesijama, informacije o treninzima koji će se desiti odnosno u bliskoj budućnosti. I tu imate također i direktan link za prijavu. Također u okviru resurs centra postoji odjeljak biblioteka. Tu možete pronaći razne priručnike, pravilnike, razna dokumenta o financijskom upravljanju, administrativnom upravljanju, strateškom planiranju i tako dalje. I došli smo do dela video savjeti. Kao što se ova infosesija snima, snimali smo i ostale i tu objavljujemo sadržaj koji mislimo da je od značaja za rad udruženja, tako da možete posjetiti i taj deo. Ja predlažem da pogledate i infosesiju o primjeni novog zakona o fiskalizaciji, online radionicu oslobađanje od PDV-a i tako dalje. I na kraju, kontakti za sva pitanja. Za nacionalni resurs centar je to marija@grazanske.org. Za zapadnu Srbiju, jugoistočnu Srbiju i Vojvodinu možete vidjeti na ekranu. I na ovom slajdu možete vidjeti kako da dođete do nas na društvenim mrežama. Samo malo da ugasimo snimanje. Da. Sada neke logističke stvari. Ja bih vas zamolila sve da tokom prezentacije koju će vam Marija pustiti i govoriti o američkim fondovima, odnosno kako da dođete do njih. Postavljate sva pitanja koje imate u chatu, a mi ćemo kasnije putem maila da odgovorimo na sva vaša pitanja, mada ja verujem da će Marija dati odgovor i kroz njenu prezentaciju na sva pitanja koje budete imali. Tako da vas ja sada prepuštam njoj. Inače, Marija također radi u našem resurs centru i ona je jedna od ekspertkinja u ovoj oblasti, tako da sad njoj prepuštam reč.
Takođe, Također, samo samo još još jedna jedna stvar, stvar, ja ja se se izvinjavam, izvinjavam. Sada Sada ću ćemo vam poslati poslati na na četu četu jedan link, molim link, vas da da svi svi uđete uđete u njega njega i i da da se se prijavite prijavite da ste tu, odnosno da ste prisutni. Hvala vam. Hvala Anastasija, evo ona me već predstavila na neki način. Jeste, ja sam Marija Drndić, saradnica sam Resor centra za medije u građanskim inicijativama i ovo što vam je poslala Anastasija, dok ja možda malo uvedem u celu priču, možete da bacite pogled na link da vidite ili da se samo prijavite, da prosto da imamo ovaj, registrovano vaše prisustvo na, na sesiji, da bismo mogli pokasnije da ostavimo i kontakte sa vama, da vam pošaljemo materijale koje smo spremili za vas nakon ove, ove prezentacije, odnosno nakon ove sesije. Takođe, htjela bih pre nego što krenemo da vas samo upoznam sa tim da ćemo sva pitanja koja budete imali tokom tokom ovog današnjeg našeg druženja, slobodno možete ostaviti u četu u toku, jel tako, sesije, a na njih ćemo odgovarati pojedinačno ili grupno u nekoj formi ili kroz, kroz neki dokument koji ćemo objaviti sa grupisanim pitanjima i odgovorima ili ćemo vam slati na mailove, tako da ove pitanja svakako možete da dobijete u doglednom periodu, odnosno odgovore na ta pitanja, tako da eto ja vas pozivam ovom prilikom i da budete slobodni da koliko god, koje god pitanje da imate, nijedno pitanje nije glupo pitanje, slobodno nas pitajte i mi ćemo se potruditi da na sva pitanja u što bržem roku odgovorim. Ja bih sada krenula sa prezentacijom, odnosno sa tim prolaskom kroz, kroz samu, sam proces pristupa američkim fondovima. Ne bih se ovom prilikom bavila time kako ćete vi da pronalazite pozive i, i aktuelne, što se kaže, kolove ove za, za američke grantove, odnosno za, za grantove federalne vlade. Oni su vrlo često dostupni svima na sajtu Američke ambasade ili kroz određene web prezentacije stranice nekih USAID-a ili, ili same ambasade, tako da svakako možete ili, ne znam, IREX-a, kogod ovaj radi trenutno u Srbiji i na, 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 u, našoj, u našem okruženju i objavljuje pozive, tako da svakako ćete do tih linkova, odnosno do tih objava, tih poziva doći nekim drugim putem. Ovdje ćemo se baviti uglavnom time šta je u stvari vama potrebno da biste uopšte mogli da steknete pravo da konkurišete na, na neki grant, odnosno za, neke, za neku federalnu pomoć, odnosno pomoć federalne vlade. Ja ću sad podeliti sa vama ekran, ono što bih vas molila da imate malo strpljenje sa nama ako ova tehnologija nešto bude zakazivala i da nam date povratnu informaciju ako se nešto dešava, ako nešto ne funkcioniše kako treba, možemo odmah da reagujemo. Tako da bih vas zamolila to da mi samo na vreme javite i pokrenut ću sada slideshow, samo moment. Dakle, pričamo o SEM-u. SEM je System Award Management, u stvari to je jedna platforma američke vlade, gde, platforma, odnosno jedna baza gde se u stvari registruju organizacije, entiteti, svi oni koji žele da sarađuju sa američkom vladom na bilo koji način, da li kroz dodelu nekih grantova, da li kroz neku vrstu pomoći, da li kroz potpisivanje ugovora, učešće na tenderima, šta god. Vama je preduslov da vi budete registrovani u, u ovom sistemu, odnosno da budete prepoznati i priznati i validirani, odnosno da je vaše, vaša organizacija zaista postoji. Oni to potvrđuju određenim, određenim brojevima, odnosno dodeljivanjem određenih brojeva kroz koje ćemo kasnije i proći. Dakle, tu je, to je vaš prvi korak da vi imate taj tu registraciju, odnosno da, da vam je ta registracija aktivna na ovom, u ovom sistemu. I kao što sam rekla, to je taj kompjuterski sistem kojim oni gledaju ako vi hoćete se prijaviti na neki grant, odnosno za, neke, za neka sredstva, za neku pomoć, oni kroz, na taj način vam, vas iz te baze vade, odnosno potvrđuju da vi zaista postojite i da ste vi legitimni da možete da dobijete pomoć od njih, odnosno da vas podrže.
nešto slično se dešava i sa Evropskom unijom. Znači, to je, ako ste imali prilike da se susretnete sa Padorom, to je vrlo jedna ista stvar u stvari. I američka vlada kao i Evropska unija, oni svi imaju te svoje baze, organizacije sa kojima sarađuju i oni ujedno mogu da koriste, odnosno te organizacije imaju i korist od svih tih baza, da oni mogu da se međusobno traže i umrežavaju. Što nije loša ideja, ako želite da radite iz sektora sa nekim, da učestvujete zajedno možda na nekom, u nekom pozivu, vi možete vrlo jednostavno u tom sistemu da pronađete neko koje je slično vama ili sa kim biste vi želeli da sarađujete, ako je uslov da učestvujete uopšte na tom pozivu, da budete registrovani u nekom od tih baza. Znači, tu su uglavnom, kao što sam već napomenula, kompanije, udruženja, pravna lica, mediji, znači apsolutno svi koji su registrovani, koji imaju registrovanu delatnost u APR-u, su, što bi oni rekli, eligible da se prijave u SEN. Jednom kada krenete da radite registraciju, odnosno kada krenete da u taj proces registracije, ljudima obično deluje kao da su otvorili Pandorinu kutiju, to u principu može tako da bude, može zaista tako da deluje. Sad kad budemo prošli kroz ovu prezentaciju, vidjet ćete da može i nije baš to tako kao bauk, ali vrlo često se javljaju ljudi sa velikim brojem pitanja i prijavljivanjem, odnosno prijavljuju veliki broj problema kada pokušavaju da se registruju, odnosno šta treba negde da ukucavaju, da li nešto mi imamo što Amerikanci, odnosno mi nemamo što Amerikanci imaju i tako dalje. Sad ćemo proći kroz to. Ono što je važno je da u stvari vi redovno osvežavate vašu registraciju, odnosno da kada vam se približi datum da vam ističe ta registracija, vi treba da uđete ponovo u taj sistem, odnosno u vaš nalog i da u stvari prođete sve ove korake u jednom ubrzanom procesu i samo ponovo updateujete vaš entitet da bi se osvežila registracija za narednih godinu dana. I to je ono što Amerikanci gledaju. Znači, oni će prvo ukucati vaše podatke, potražiti vas u bazi i videti da li je vaša registracija aktivna ili ne. Ukoliko je aktivna, oni će vama u onom trenutku kada dođe do dodele nekih sredstava, onda odlučiti, to će biti presudno, da li vam daju, da li vam dodeljuju grant ili ne. Tako da gledajte da vam to bude bar redovno updateovano, da vam je uvek ažurirano, da su vam podaci ažurirani. To može da traje pola sata, može da traje 15 minuta, u zavisnosti od toga koliko ste vični, ali ne iziskuje mnogo vremena, a mnogo toga može da vam reši. Mislim, ukoliko ste podneli, na primjer, neke projekte u okviru nekih poziva i onda dođe do toga da ste prošli projekat, a ono, ja o kuku nisam update-ova registraciju u CEM-u i to vam bude osnov da vas odbiju, nemojte to da dozvolite. Gledajte da onda bar to nešto što je faktor ono od 5 minuta da to bar otklonite kao rizik da vam ne dodele neka sredstva. Ok, neću više proizvoljno ovako, nego ajde da vidimo šta nam je sve potrebno da bismo mi uopšte krenuli u tu registraciju. Moramo da zadovoljimo, odnosno moramo da napravimo pre toga neke korake, pa tek onda da u stvari otvorimo tu bazu, odnosno da krenemo da popunjavamo podatke za našu organizaciju. Ono što je važno da znate, znači da su to neki koraci koji prethode koraku broj 4, a to je da se registrujete. Znači, vi morate da imate određene brojeve, kao što sam vam rekla, dodeljene za vaš entitet. Prvi je NCAGE broj. Ukoliko već imate NCAGE broj, nemate potrebe da se uopšte oko toga cimate, važno je da imate samo da se nije prekidalo, da se nisu promenile neki podaci, da niste menjali sedište, da niste menjali bilo šta u APR-u, što je vezano za vaš entitet, odnosno za vašu organizaciju. Ukoliko jeste, vi morate to da updateujete. Vidjet ćete kasnije i zašto, tako da ajde da mi pretpostavimo da većina vas nema, odnosno da se nije do sada susrela sa ovim NCAGE-om. Znači, NCAGE je u stvari neki broj koji će vama biti dodeljen tako što vi morate podnesete zahtev za njega i on će se vezati, on će se direktno vezivati za validaciju vaših podataka kasnije dok budete radili registraciju u SEM. Znači, morate da imate pripremljen taj NCAGE broj, on se nezavisno od registracije podnosi,
morate da napravite svoj SEM-GAV nalog, i to ćemo kasnije proći kroz to. Morate pripremiti neke podatke što se vaše organizacije tiče, oni nisu ništa nešto strašno, čak prosto da ih imate na pameti kada budete počeli da radite registraciju, da će vam oni biti potrebni, da znate o kojim podacima uopšte se radi i onda započinjete registraciju. Znači, pričali smo o Encage-u, Encage ili Cage. Cage je za organizacije koje se nalaze na teritoriji Amerike, Sjedinjenih Američkih Država, a Encage je u stvari ono što, onaj broj koji se deljuje svim drugim organizacijama van teritorije Sjedinjenih Američkih Država. To je znači jedinstven petocifreni broj koji vas identifikuje, znači on je bukvalno vaš broj i niko drugi ne može da ga ima. I dobija se registracijom vaše organizacije ili entiteta u NATO Supporting Procurement Agency. Znači, ja sam vam ovde stavila i dva linka da vidite gde možete, oni su interaktivni, pa onda kad budete dobili našu prezentaciju, možete desni klik pa da aktivirate link pa da vas direktno odvede na taj sajt. Ovo su na dva načina gde možete da tražite taj kao formular, u stvari, za registraciju. I on bi u principu ovako izgledao. Znači, ono što prvo treba da uradite je da vi vidite da vi uopšte imate, da ste možda negde dobili nekad neki taj broj. Vi možete to da nađete kroz ovaj search, na ovom search prozoru. Ukucate tu potrebne podatke, zemlja, grad, kako vam se zove organizacija i proverite da nemate slučajno Encage. Ukoliko nemate, vi možete da podnesete zahtev za novi. E sad, ovde vam stoji, vidite ovde, nije vam registrovana u Encage-u, request new, i vi onda možete da popunite adekvatne podatke za vašu organizaciju da dobijete vaš jedinstveni broj. On bi izgledao ovako, znači ovo je taj Encage zahtev, gde isto sam vam stavila linkić, pa možete isto da pratite ovaj link, ali sam vam screenshotovala čisto da vidite kako bi u principu ovo izgledalo, da znate šta da očekujete. Popunjava se vrlo jednostavno, tu ne treba nešto mnogo podataka, obično su znači, podaci osobe koja popunjava zahtev, znači neko ispred organizacije ko traži zahtev, odnosno za izdavanje tog broja, i ko ima uvid to, odnosno ko poznaje organizaciju, ili ko je autorizowana osoba da deluje ispred organizacije. Tako vam izgleda ovaj zahtev. On će od vas da traži ove podatke. Znači, uglavnom, to su neki bazični podaci, opšte informacije, mesto, adrese, kontakt informacije, tako, otprilike, to je initiator information, je u stvari osoba koja popunjava taj zahtev, pa će onda biti neki vaši podaci ako vi popunjavate taj zahtev. Tako da ništa to nešto nije strašno. I onda biste na kraju u stvari dobili, ja sam vam samo screenshotovala završnu stranicu pred samo podnošenje zahteva, šta je to od podataka koje ćete vi popuniti, kako to izgleda. Sve je, postoje neke stvari koje se pišu, neke stvari koje imaju drop-down menu, pa onda vi možete da izaberete ili kliknete yes ili no. Znači, proći ćete kroz tu, vrlo jednostavno, prvo, ne znam, ime, naziv organizacije, zemlja, broj telefona, ovo su opšte informacije, ono sve što se odnosi na vas, vi ćete to popuniti i ovde kliknete create. I vi ste onda poslali zahtev da vam se dodeli Encage broj. Pošto je to registracija vaše organizacije u NATO, vi onda morate da, onda će da vas prosledi, u stvari NATO će da prosledi zemlji iz koje ste vi i to instituciji koja je nadležna u našoj zemlji za dodeljivanje Encage brojeva. To je u našoj zemlji Ministarstvo odbrane Republike Srbije. Ovde sam dala linkove, odnosno email adresu i linkove na koje možete da takođe podnesete zahtev, znači ne morate uopšte da idete kroz NATO sistem na ona prva dva linka, možete da idete i da se obratite direktno ministarstvu, odnosno to je ova direkcija za standardizaciju, kodifikaciju i tako dalje, tako da vi možete na ovom linku, evo ga, to je znači ovaj ovde link, na njemu možete, vodi vas na ovu stranicu, vi tu imate meni, možete da izaberete Encage, imate kontakt osobe, to je vrlo važno da vi možete da znate sa kim treba da komunicirate u našoj zemlji, ako nešto, na primjer, eto, mi smo imali problem da se u nekom trenutku nešto nije poklopilo nama sa
nekim podacima, odnosno imali smo neka slova koja nisu bila podudarna, odnosno koja sistem ne prepoznaje. I nama nikako nije htela validacija Engage-a da se vrati pozitivna, da bismo onda na kraju morali to nekako da prepravljamo i svaki put kad se podnese zahtev za neku reakciju na onom glavnom NATO sajtu, on nas usmerava u stvari na lokalnu instituciju, to je Ministarstvo odbrane, i onda tu su vrlo ljubazni ljudi, hoće da pomognu, vi morate biti spremni da to malo može da traje. Tako da i to imate u vidu kada želite da podnesete projekat na nekom pozivu američke vlade i da imate u vidu da nemate Engage, da će on sigurno jednu nedelju, dve dana trajati dok vam se ne izda, tako da i to uključite u samu projekciju vremena koje vam je potrebno da biste stigli da ispoštujete neke rokove poziva, konkursa itd. Za sve što vam bude tu nešto bilo potrebno, možete slobodno na ove brojeve telefona i možete ovde da podnesete zahtev. Ja sam, pošto sam samo screenshotovala, nisam išla na aktivan link, ja sam vam pripremila da vam pošaljem kada završimo današnju sesiju u paketu sa ostalim prezentacijama, pošaljem i taj formular zahteva, da ne morate vi da klikćete, ali i možete. Mislim, imat ćete ga u tom paketu, on se onda prosledi njima i dobit ćete kasnije onda odgovor od njih, odnosno komunikacija će kasnije ići između vas i njih. Eto, to je u principu ono što vama treba da biste dobili Engage. Vi ste tog trenutka registrovani kao organizacija, odnosno prepoznati ste u NATO-u, postojite i dobili ste taj njihov neki kod, na osnovu koga američka vlada onda kaže aha, ok, oni su mi legit i sada možemo da radimo sa njima. Kada ste dobili Engage, možete onda da krenete dalje u jedan korak bliže od registrovanju vašeg entiteta u SEM-u, to je da napravite svoj nalog. Vi u principu morate da izaberete osobu koja će za vas i u vaše ime ili koja će biti zadužena za sve promene, vođenje evidencije, odnosno update-ovanje entiteta, popunjavanje, sve što, ono što treba da se radi sa SEM-om, da vam to bude osoba koja će da otvori nalog. To vam je najlakša varijanta, zbog toga što ta jedna osoba će onda imati uvid u to šta se, znači ima kompletan uvid u organizaciju, u poslovanje same organizacije. Ona će biti ta koja će da se loguje da bi se dozvolio pristup dalje u samu bazu, tako da gledajte da to bude jedna ista osoba, da ne bi došlo do gubitka nekih podataka ili da neka osoba uradi nešto što ova druga ne zna, pa onda može to da mnogo iskomplikuje čitavu ovu stvar oko SEM-a. I to je ono kad sam vam napomenula na početku, da možete li deluje vrlo jednostavno, a može i da bude vrlo traumatično, može vrlo lako da ode u tu traumatičnu stranu i da na kraju ne možete da se iskobeljate uopšte iz rešavanja i čivijanja tih nekih problema čića koji mogu da nastanu. Pre nego što krenem dalje, zato što ćemo sada da popunjavamo polako i podatke, jako je važno da znate da svaku stvar koju beležite, to se kompjuterski beleži tamo, ako ste uneli razmak, dok ste nešto kucali, taj razmak uvek mora da bude tu. Ako ste uneli zarez, mora uvek zarez da bude na tom istom mestu. Znači, sve to kompjuter prepoznaje i apsolutno registruje kao grešku ukoliko vi niste na tom istom mestu stavili isti taj razmak. Tako da morate da vodite računa da vam to ne bi komplikovalo život. Nekad mogu budu užasno glupe stvari, kao što je jedan zarez ili jedna kvačica, i da vodite računa da se onda ono što ste uneli zaista svaki put na isti način unosite, upisujete. Jer vas sistem neće prepoznati i odbiće vas. E sad, da vas ne bi više plašila, sad ćemo da krenemo, nije tako strašno. Znači, login je, prvo ću da vam pokažem kako izgleda da biste znali o čemu pričam. Evo, ovo je, na primjer, login stranica, odnosno ovo je glavna stranica SEM, System of World Management.gov, i ona ovde u gornjem desnom uglu ima sign-in znak. Vi kad kliknete, to je ono vaš nalog, u stvari vaš account. Vi kada hoćete da uđete, kao da ste ušli na Facebook svoj ili na bilo koji drugi neki nalog, gde, odnosno imate kreiran neki svoj nalog lični, tako vi ovde morate kreirati lični nalog.
kada kliknete na ovo sign in, on će vas odvesti u suštini na stranicu, prvo ćemo gledati ovo s leve strane, znači odvešće vas na sign in stranicu gde će zahtevati da vi upišete neku email adresu i neki password. Vi imate dve opcije, ako već imate nalog, sign in, ako nemate nalog, create an account. Znači vi ćete onda ići na kreiranje vašeg ličnog naloga. To je osoba koja će kasnije ulaziti da administrira, odnosno da menja ili da popunjava podatke za vašu organizaciju u SEM. Pošto mi nemamo account, mi ćemo kažemo create an account i onda ćete tu uneti vašu email adresu. Ono sve što se zahteva od vas, kliknut ćete, pročitali ste, jer sve ono što ne budete kliknuli od zahteva se vratit će vas da uradite ponovo. To ćete, mislim, vrlo jednostavno, straightforward, mislim, nije vam prvi put. I podnećete zahtev. Kada vi budete prošli kroz celu taj sistem popunjavanja onoga što je njima potrebno od vaših podataka, vi ćete onda na kraju dobiti, ovde sam ja samo skratila da vam ne bi zatrpavala prostora, mogu da vam ispričam, kroz te podatke koje on od vas traži, koje su vrlo jednostavne za popunjavanje, on će vam negde u nekom trenutku kada podnesete taj zahtev tražiti koju vrstu autentifikacije želite da izaberete, da bi vam izdavao taj security kod koji će da potvrđuje da ste to vi koji ulazite na nalog. Ja sam ovde izabrala kao najlakšu varijantu moj broj telefona, a on može da bude i mail, može da bude i two-factor autentifikacija, znači raznorazne neke kombinacije koje sada inače postoje, ali meni je mnogo lakše da mi stigne poruka na SMS poruka koju dobijem na broj telefona i ona važi 10 minuta i vi onda samo ukucate u ovom polju taj verifikacioni kod, submit i to je to. Vama će na mail da stigne njihov mail gde ćete vi onda da potvrdite, da validirate u stvari da evo ovde sam napravila korake, znači ono što sam sad ispričala, stići će vam taj kopijom email adres u poruci i to vas ponovo vraća na taj login, tu kreirate šifru od 12 karaktera da ona bude jaka šifra, znači to obično traže, ne znam, kombinaciju velikih malih slova, nekih specijalnih karaktera, da li znak pitanja, uzvičnik, kako god, to će biti vaša šifra i vi ste završili sa kreiranjem naloga. Kada ste to uradili, vraćate se na ovaj sem.gov glavnu stranicu i idete ovde na sign in i logujete se sa svojim sign inom i vi ste sebi kreirali nalog i možemo da krenemo kasnije u otvaranje, u registrovanje vaše organizacije u SEM. I ono što sam rekla, ta osoba mora da bude neko ko će da administrira tu stranicu, to će biti osoba koja će imati ovlašćenja da vrši izmene podataka i koja će imati možda da dodeljuje uloge. U samoj registraciji SEM postoji jedna opcija koja može, ako sam ja administrator moje organizacije i ja sam sa mojim nalogom se prijavila da sam ja ta koja ima ovlašćenja da administrira stranicu i da vrši izmene podataka u ime organizacije, ja mogu nekome drugom da dodelim ulogu da bude neko ko će da moći da vidi te naloge, odnosno tu registraciju, da vidi izveštaje ili ko će da podnosi izveštaje ili ko će samo da, ili ko će imati moć administriranja isto kao i ja. Vi ćete kasnije moći to da se igrate sa tim, da vidite gde šta možete, da kome možete da dodeljujete neku od uloga, jer može da se desi da ćete nekada biti odsutni i da će umesto vas, a kada niste tu, nešto morate hitno da se uradi u SEM, i onda ćete prosto dodeliti na sajtu u okviru vaše registracije, to se zove taj kao workspace vaš. Tu ćete moći da dodelite vi kao administrator koji ima tu moć, ulogu nekom drugom sa popunjavanjem određenih podataka da vi kažete e sada može da to u moje ime radi taj i taj. Tako da vidjet ćete to, kažem, slobodno se igrajte sa sajtom, iščitajte, gledajte šta god možete da proverite kako šta funkcioniše, šta se krije ispod kog taba, gde ćete šta da tražite itd. Tako da nije loše da znate i to, da možete nekom drugom da takođe podelite odgovornosti što se tiču registracije vašeg entiteta u SEM.
ovo smo sve prošli, kada smo završili to i vratili se na onaj sign-in, znači mi sad treba da pređemo na popunjavanje određenih podataka, odnosno unošenje određenih podataka u, u našu stranicu za našu organizaciju. Ti podaci su prilično opšti, znači to su koji ste, da imate u vidu koji ste tip organizacije, kako ste registrovani, da li ste profitno ili neprofitno lice, da li se, ne znam, imate svoj link, svoju web prezentaciju, kad je, ovo često traže, kad je to taj kraj fiskalne godine i tako dalje. Od finansijskih podataka, u zavisnosti šta popunjavate, mogu da vam traže od do podatke, znači neće tu biti sada neki prihodi sa prilozima izvolite moj bilans stanja i uspeha, nego će biti od do. Da li spadate u mala, velika ili srednja preduzeća, imajte samo u vidu da američka mala preduzeća obično nisu i naša mala preduzeća. Oni mala preduzeća smatraju samo preduzeća koja su na tlu Amerike, a svi drugi spadaju u velika preduzeća. To je neki njihov princip, tako da nemojte na to mnogo da se obazirete. Ali nemojte ni da se plašite da ćete sad morati tu da kažem, svoje bilanse stanja i uspeha da uploadujete, kao na primjer za Američku, za Evropsku uniju, ali morate da se negde uokvirite od do koliko otprilike su vaši prihodi, ukoliko to traže. Vrlo često traže samo upravo ovo što sam i navela, da li primate kreditne kartice, na primjer, da li imate elektronski prenos, broj računa i tako dalje. Tako da nije ništa sa to nešto neobično i strašno. Također treba pripremiti i podatke osobe za kontakt. To su obično podaci ili jedne osobe, ako je u vašem nekom se uključio, mislim, ako mogu zamolim samo mikrofon. Super, da ne bismo se ometali. Dakle, to obično bude jedna osoba, u manjim organizacijama jedna osoba vodi i finansije i, ne znam, ima dozvolu potpisa i tako dalje, tako dalje. Tamo gde je više osoba, vi ćete staviti koje god osoba da je glavna za taj sektor, one ko se bavi računima, one ko se bavi elektronskim poslovanjem i one ko ima autorizaciju da komunicira sa državnom administracijom. U mojoj praksi nekako je to uvek bio direktor, pa on onda bude u stvari u sve ove tri kategorije njegovi podaci popunjeni. Vi to prosto možete vrlo jednostavno da rešite, popunite samo prvu i onda kliknete isto kao i prethodna. Znači, samo izaberete opciju da su podaci koje ste uneli u prethodnoj stavci se odnose i na ove druge dve, automatski vam se to popuni i vi ste mirni. Kad smo pripremili podatke, prelazimo na registraciju. Ušli smo na naš workspace, išli smo na onaj sajt, evo ga. Mi smo sad na početnom sajtu sem.gov. Ovde smo se sign in, je li tako, sa onim našim nalogom koji smo otvorili. I možemo i da idemo direktno odavde get started, a možemo ili ako imamo već neki, kasnije kad budemo već imali našu registraciju u SEM-u, mi uvek možemo da kažemo, a treba da obnovimo, možemo biramo renew entity i uvek možemo da proverimo status naše registracije. To su ove tri opcije. I to vam je otprilike sve što bi za sada vama tu bilo značajno na glavnoj strani. A uključujete se ovde na sign in. Kad uđete na sign in, ja sam evo ušla na ovde, na primjer. To je moj workspace. On u principu se sada ne sadrži ništa. Zato što vi nemate ni registrovanu, nemate aktivnu registraciju. Znači ovde piše entity registration, vi nula, nema aktivnih. Nema nekih koji su u izradi. Nema nekih koji su u procesu izrade, odnosno koji nek došlo se do određenog koraka u registraciji, ali se nije završila i ni jedna nije podneta. Nijedan zahtev za registraciju nije podnet. Kako se budete kretali kroz proces registracije, tako i, na primjer, ostavljali, vraćali se kasnije da završite, vama će se neka od ovih stvari aktivirati. U stvari, postaće, neće biti ovako zasenčena, nego će postati
obojeno, što se kaže. Ovde vam je dugmence Get Started i odavde možete, kad smo ušli na sign in na glavnoj stranici SEM-a, ovde možete da pozovete početak registracije i da počnete da unosite podatke za vašu organizaciju. Pre nego što, ja mislim da ću jedno od prvih pitanja da bude ovo, za koju vrstu pomoći želite da se prijavite. Ukoliko navedete All Awards, znači za sve vrste pomoći, i registrujete se da možete da učestvujete u svim mogućim tenderima, ugovorima i tako dalje, vi popunjavate ovaj set pitanja, odnosno odgovarate na ovaj set pitanja i unosite relevantne podatke za to. Ukoliko se prijavljujete samo za primanje finansijske pomoći, odnosno grantova, ili da dobijate sredstva od strane američke vlade, onda ćete samo ove podatke da popunjavate. To je taj Unique Entity ID, core data, to su one vaše informacije o vašem entitetu. Nema tu, te četiri stavke vrlo su jednostavne, nije ništa strašno, ali najčešće sa naše teritorije organizacije se prijavljuju za ovu vrstu pomoći. Odnosno, tu su one samo da učestvujete u grantovima, odnosno u tim konkursima za dobijanje federalne pomoći koje su kroz konkurse, kroz grantove, kroz neke pozajmice i tako dalje. Nekad su to i ugovori, ali to su ukoliko oni naruče da se nešto uradi, to je bukvalno kao service kontrakt, oni nešto naruče da neko pruži neku uslugu i vi onda možete sa njima potpišete ugovor o pružanju usluge, ali u našoj vizuri to je i dalje neka vrsta granta, mi ga doživljamo kao neku vrstu granta, tako da i to opet potpada pod ovo. Ukoliko baš hoćete, vi možete da podnesete za All Awards. Nije u principu bila praksa do sada da se to popunjava, ali ako popunjavate, da znate da ćete proći kroz sve ova pitanja, odnosno ove kategorije. Opet će se svesti stvar na ove četiri. Znači, od ovih assertion, reps and certifications, ili architects and engineering responses, tralala, sve ova pitanja su vam pitanja na koje vi klikćete yes or no ili birate ono što je za vas relevantno. Nije nešto što ne biste mogli da popunite, ali uključuje neko dodatno istraživanje. Ima tu nekih brojeva, kodova koje su specifični za američko poslovanje, za američko tržište, oni imaju to podeljeno kao šifre delatnosti kod nas. I onda vi treba da u stvari pronađete koja je vama šifra delatnosti na tim nekim sajtu, ali ja sam bukvalno tako radila, izguglam otprilike taj spisak koje su šifre, jer ja ne mogu da ih znam, pa onda negde pronađem šta bi moja delatnost bila i koja brojka bi najbolje odgovarala, odnosno opisivala ono čime se moja organizacija bavi, i onda unosila taj broj. Nisam videla da je bilo nekih posledica, mislim, ako ste neki netačan broj stavili, zato što prosto nije do mene došla takva vrsta informacije da je neko stavio nešto pa se to posle reflektovalo kasnije. Mislim da tu čak i možete kasnije da se vraćate kada jednom dobijete, odnosno kad se jednom registrujete, vi uvijek možete da updateujete svoje podatke i da menjate svoje podatke. Uopšte nema nekih loših strana toga ako vi popunite nešto da će sad kardinalno nešto da se desi, čak i ako je pogrešno. Ali u principu moje iskustvo je da su uglavnom naše organizacije se prijavljile za ovu vrstu pomoći i onda je tu mnogo manje tih nekih pitanja koje se odnose i na njihove native, na indijance, na pripadnike etničkih manjina i tako dalje. Tako da mislim, prosto ako želite sebi da olakšate, slobodno nećete pogrešiti ako se samo, ako izaberete samo ovu vrstu, da se registrujete za ovu vrstu pomoći. U samom procesu registracije bit će vam naravno potreban taj Unique Entity ID, ja sam ga malo prepomenula. Unique Entity ID je nekada se to zvalo DUNS. To je onaj čuveni DUNS broj o kome smo mi, sa kojim smo mi ranije imali glavobolje, a očigledno su i Amerikanci primetili da se oko njega pravi velika glavobolja, tako da su odnosno od 4. aprila je počelo da važi
ova nova, novi princip da se ne izdaje više DANS broj, odnosno vi više ne podnosite zahtev za DANS, ja ću ga zvati DUNS, nego vi sada imate Unique Entity ID, što znači da vi više ne morate da podnosite posebne zahteve uopšte za izdavanje tog DUNS broja. Ono što je vama važno je da znate je to da ćete vi ovaj Unique Entity ID dobiti automatski tokom registracije entiteta. Znači on više ne mora posebno da se nigde aplicira za njega i da se podnosi. Ukoliko već imate registrovanu, odnosno ukoliko već imate taj DUNS, on vam je automatski prestao da važi, ali vam je automatski dodeljen novi entity ID, tako da u svakom slučaju vi nemate potrebe bilo šta da radite oko ovoga. Mogu samo kratko da se vratim na to kako je izgledalo taj DUNS, da dobiti taj DUNS i zašto je on bio toliko problematičan, upravo zbog toga što su se podaci koje se unose u formular za dobijanje dodelu DUNS broja, on je opet jedna baza podataka, to je kao da ste dobili PIB otprilike. Znači jedna baza podataka koja sadrži, odnosno gde je svakoj organizaciji, kao što je tamo NKH bio dodeljivan od strane NATO, tako i ovde dobija svaka organizacija svoj broj i onda je pretraga moguća po tom broju, odnosno sve što vi radite, pozivate se kad god podnosite zahtev za neke, odnosno kad god učestvujete u nekom konkursu, vi onda se pozivate na taj vaš identifikacioni broj. Dok su se, odnosno ti podaci koji su se popunjavali za DUNS morali su da budu napisani, kao što sam rekla, bez zareza, tačke, razmaka. Ako su velika slova, uvek moraju da, ako ste prvi put stavili velika slova, moraju onda stalno da budu velika slova. Ukoliko vi sledeći put kucate mala slova, on će vama kada vas validira da vam vrati negativan odgovor i da kaže da niste prošli validaciju zato što vas nije prepoznao, a vi ste u stvari uneli sve isto i tako dalje. I to su te glavobolje dok su se to prepeglale, te stvari, dok se uopšte uđe u trag gde ste vi pogrešili i šta vi dobro niste napisali, to je jedna noćna mora. E sada, da ne bi bilo noćne more, ja mislim da su se fino dosetili da više nema tog DUNS-a i da je taj Unique Entity ID dodeljen svakoj organizaciji koja već ima postojeću registraciju u SEM-u automatski. On se vidi kada uđete na svoj nalog i uđete u stvari u tu stranicu, taj workspace vaše organizacije. On stoji vidljiv i vi njega treba da pamtite i treba da ga znate. Treba da ga imate uvek negde napisano sa strane da biste mogli i kada tražite svoju organizaciju, svoj entitet, da ga tražite po tom broju. On, ako nemate registraciju i počinjete, on će vama biti dodeljen automatski. Vi možete da podnesete i samo zahtev za dobijanje tog Unique Entity ID-a ukoliko nećete da idete kroz celu registraciju, znači vi uopšte ne morate da, ako nemate tu vrstu potrebe da učestvujete kao nosilac projekta na nekom pozivu, nekom konkursu američke vlade, nego učestvujete samo kao neki podizvođač, na primjer, ili ne znam, radit ćete monitoring evaluaciju nekog projekta i uključeni ste u taj projekat samo tako, na taj način. Vi opet možete da dobijete, na primjer, samo Entity ID, a ne morate uopšte da popunjavate, da imate registrovan entitet u sebi. Eto, zato je vrlo jednostavna procedura. Na onom našem glavnom sajtu takođe postoji mogućnost da se dobije, odnosno se podnese zahtev samo za Unique Entity ID i on nije ništa nešto komplikovan. Ono što treba da popunite, zvaničan naziv vaše organizacije, sedište, datum registracije i to bi bilo otprilike to. Upravo ono što ne mogu dovoljno da podvučem i ne mogu dovoljno crvenim slovima da napišem, je da vaši podaci moraju da budu potpuno isti. Ono što bi moglo da vam iskomplikuje stvar je upravo to da nemate podudarne podatke iz APR-a, jer se i vaš Unique Entity ID i NKH broj treba da slažu i validirat će se na osnovu vaših podataka koje ste vi uneli u APR. Koliko se oni razlikuju, oni će vama to reći. Oni će vama skrenuti pažnju da vi niste dobili zeleno svetlo, odnosno da ne mogu da završe vašu registraciju ili da iz nekog razloga ne možete da updateujete vaš entitet.
jer su neki, i navešće vam neki, neku listu razloga zbog čega se to desilo, i vrlo često ćete u toj listi razloga naći i to da neki podaci nisu u skladu sa podacima koje se nalaze u APR. Pa vam je moj savjet da vi kad popunjavate ove podatke, popunjavate identične podatke kako vam stoji u APR. Znači, to vam je najlakše, najjednostavnije, nećete imati problem. Jedino što, ako su vam mala slova, velika slova, vi ćete kucati, na primjer, isto onako kako je napisano u APR-u, ali će vam u Engage-u po njihovom tom nekom sistemu sva ta slova biti prebačena u velika slova. Nemojte to da vas zbunjuje. Važno je da ste vi sve ove druge stvari napisali, čak i u formularu za zahtev za izdavanje Engage koda, da ste popunili onako kako vama stoji u APR-u i to je to. A to što ćete vi dobiti sa velikim slovima iz Engage-a povratnu informaciju, ništa vas to ne brine. Vama će doći pozitivna verifikacija vaše organizacije. Tako da ne brinite što se toga tiče. E sad, valjda sam dovoljno podvukla. Idemo sad na samu registraciju. Mi smo ušli na onaj naš workspace i ovo su stvari koje će vas sačekati kada vi budete krenuli sa Get Started ili kada budete kliknuli na Entity Registration, kako god da, šta god da uradite. Ovo je stvar koja će vas, odnosno s ovim ćete imati posla. Znači, popunjavat ćete podatke, kao što sam vam rekla, one koje treba da pripremite, koje se tiču vaše organizacije, i proces sam pokušala da vam, vrlo je to malo bilo nezgodno zbog toga što vi ne možete da prođete kroz sistem i kroz sva pitanja dok ne popunite stranicu i dok ne popunite sve, date odgovore na sva ona polja koja su obeležena crvenim asteriksom. Znači, onda kada to budete uradili i kliknuli Save and Continue, tek onda ćete moći da pređete na sledeću stranicu. I sve dok to ne bude kako treba, odnosno gde god oni misle da niste nešto popunili, da nije nešto dobro, on će vas vraćati na tu stranicu, i dok vi to ne uradite, i svaki put će biti do kraja isti sistem. Zato sam vam ja dala ovde ovako taj overview, što se kaže, znači jedan pregled pitanja sa kojima ćete se vi, kako će taj proces teći i koje su to sve stranice koje će se otvarati, kako budete popunjavali, i kada budete završavali, u ovim ovde svim kružićima će se, na primer, pojavljivati zeleni štriklir ili crveni X. Ako vam nešto nije kako treba, pojavit će se crveni X, znači da tu nešto nije adekvatno napisano ili ste preskočili neki odgovor ili negde niste dali saglasnost da se slažete ili da prihvatate ili tako dalje jednim klikom na neki boksić. Tako da, eto, to su u principu, kad su core data u pitanju, to su znači one informacije i podaci o vašem entitetu, poslovne informacije, onda će doći stranica gde ćete ukucati vaš Engage kod koji ste dobili prethodno i koji vam je dodeljen, opšte informacije, financijske informacije, neke stvari će biti bukvalno samo klik yes, no ili not applicable. Vi ćete proći kroz sva ta pitanja i videti šta se odnosi na vas, a šta ne. Ono što nije obeleženo kao obavezno pitanje, uopšte ne morate da odgovorite. Neće se ništa dogoditi. I na kraju svake od sekcija će vam se pojavljivati pregled podataka koje ste dali. Imaćete kao jedno sumiranje vaših odgovora na jednom mestu i onda ćete vi videti šta je ono što ste vi u stvari dali od informacije. Na kraju svega ukucat ćete vaše osobe za kontakt za određene kategorije, kao što smo pričali, ili jedna osoba za sve, ili za svaku hoćete da navedete različitu, ali zaista nema potrebe za tim. I na kraju ćete podneti registraciju. To otprilike, sad ovako, ja sam isto tako screenshotove pokušala da dam, da biste vi imali sliku šta možete da očekujete i kako to izgleda, da se ne biste iznenadili sad nešto. Proći ćemo kroz najvažnije. Ovo je primer kako su popunjavali. Naravno, vi ćete ovdje vidjeti da ovo je stara aplikacija koja je bila pre 4. aprila, to više ne važi. I ovdje se ukucava neki DUNS broj
koji ste vi dobijali i onda oni kada vi ukucate to i popunite, ovde su, ne znam kako se zove vaša organizacija, koja je adresa, znači mi nemamo ovo adresa linija 1, linija 2, vidite da je samo linija 1 pod crvenom zvezdicom, znači popunjavate to i klik ćete save continue, onda oni potvrđuju. Ono ranije je bilo, kad je taj DUNS broj postojao, da u tom trenutku kada vi kliknete save continue, sačekate nekoliko minuta jer se ti podaci upoređuju sa bazom podataka i onda vam stiže povratna informacija da li je vaš taj DUNS broj prepoznat u sistemu ili nije, da li se vezuje za vašu organizaciju ili ne, i onda je to ovako izgledalo. Oni, ovo je ono što ste vi uneli, a ovo je ono što je validirano, odnosno što je potvrđeno da jeste. Ukoliko se te sve informacije slažu, nema ništa, to je ok, sve save and continue. E, to je važno, svaki put, znači morate da sačuvate stranicu koju ste završili i da idete dalje na sledeću. Neće vam dozvoliti da pređete na sledeću sekciju ukoliko niste kompletirali prethodnu. I evo ovde već vidite zeleni štriklir da je ovaj entity information popunjen i prešli smo na verifikaciju. Mi smo trenutno na ovoj stranici verifikacija podataka i tako će redom ići ovaj ceo taj postupak. Na sledećem grupi pitanja, to su pitanja vezana za poslovanje, odnosno sama biznis informacije, vrlo jednostavno, to su kada ste se registrovali, kada je kraj fiskalne godine, vidite da ovde stoji da je 30. novembar, kod nas će uvek stajati 12/31, vidite da ovde prvo stoji, ja sam malo možda ćorava, pa ne mogu možda dobro ni da vidim, ali u svakom slučaju vi ovde imate formu po kojoj ćete unositi podatke. Ovde piše mesec, dan, godina. Mesec, dan. Zato je ovde prvo novembar, pa onda prvo ide mesec, pa onda idu broj dana. Tako da ćemo onda uneti 12. kao decembar i 31. kao kraj, odnosno 31. decembar. Ili kad god je taj kraj te fiskalne godine. A onda u istom maniru ćete popunjavati ovo što se od vas traži i doći ćete do create MPIN. To je neki broj koji ćete vi staviti kao vrsta pina. Mislim, vi ćete samo zapamtiti koji je taj pin. Ja nisam primetila da se on više igde kada ga jednom ukucam, da, odnosno u samoj registraciji, da mi se igde više tražilo na nekom dokumentu koji mi je taj MPIN, ali vi ga za svaki slučaj stavite, odnosno morate da ga stavite jer je obeležen crvenom zvezdicom i zapišite ga negde sa strane, čisto da zaboravite. To isto da bude kao neka vrsta šifre koja ima određeni broj karaktera i vi ćete kako budete popunjavali, tu će vam se pokazivati koja je jačina vašeg pasvorda koje ste stavili. To je otprilike sve, save and continue, i onda ide sledeća stranica da možete da ukucavate, ne znam, ako imate website, ako imate, onda su ovde adresa, to je vaše sedište, gde ste registrovani, a onda i gde vam stiže pošta. Ukoliko je ista adresa sedišta i mailing adresa, odnosno adresa na kojoj vam stiže fizička pošta, imate ono što sam kao ranije pomenula, imate copy physical address. I vi samo klik i ono će da se automatski popuni kao ovde gore. Ne morate, olakšali su vam, ne morate čak ni da popunjavate dva puta iste stvari. Save and continue. Idemo na sledeće. I dalje smo na core data. E, ovde vam onda traže NCH broj. I vi sad ovde ukucate onaj broj koji ste dobili i kažete search. Tog trenutka će oni poslati relevantnoj instituciji na proveru vaših podataka, odnosno vašeg koda. Da li je taj kod zaista vezan za tu organizaciju i da li su ti podaci isti. On može da traje, vi ćete samo reći save and continue, ali će vam nakon završetka registracije stići odgovor ukoliko nije prošao validaciju. Tako da znate, on na ovoj instanci vas neće zaustaviti, ali će vam kasnije, kada bude stigao mail,
javiti da vaša registracija nije dovedena do kraja, odnosno da je zaustavljena, taj proces je zaustavljen, jer vama Encage, na primjer, se nije povratno potvrdio i da onda morate da reagujete na neki način. Oni će uglavnom da vam kažu šta je to što oni misle da je razlog tome, pa ćete vi onda reagovati u skladu sa tim koje su sve opcije date šta treba da popravite. I kažem, sad opet se vraćam na onu priču da svi podaci moraju da budu identični kao u APR-u, upravo je tu najčešće problem. Ili čak ta neka glupost oko space-a ili neko samo zaboravi da je se stavio, na primjer, u ne znam, latinično slova, pa kuca ćirilični. I naravno da on kompjuter ne prepoznaje simbole, karaktere u stvari. I zato, a drugo ništa nije problem, nego samo tako nešto. Ništa, save and continue, onda će to da se desi, kao što sam vam rekla, znači oni će da vam to kasnije odgovore, vi ćete preći dalje na popunjavanje. Evo, opet ću vam samo skrenuti pažnju kako smo mi kao sad to prešli, neki broj pitanja već i dali neke odgovore, prešli smo na general information. Vi ćete onda tu dati sve ono što od vas traže, koja je zemlja gde ste se, znači u kojoj zemlji ste registrovani, da li se nešto odnosi na vas ili se ne odnosi u ovom drop-down menu, vi slobodno izaberete ono što se zaista odnosi na vas. Sve ono što mislite da se ne odnosi, not applicable, jer nije obeleženo kao važno pitanje, ni ne morate možda da ga popunite. Probajte. Kad vas pita, ne znam koje ste vrsta biznisa, vi ćete se izjasniti da li ste sa ograničenom odgovornošću ili ste neka nevladina ili kako god. Znači, to je sad sve ono što su vaši lični inputi. Kada sve to završite, opet idete na save and continue. Ovo je nastavak pitanja od ove prethodnog slajda, pa mi nije stalo sve u jedan ekran, pa da ne opterećujem prezentaciju. Znači, potpuno je legitimno da stavite not applicable. Ne mora svako pitanje da ima odgovor. Kad to sve završite, save and continue, ako je sve u redu i sve ste odgovorili što su obavezna pitanja, obavezni odgovori, on će vas pustiti dalje. I dolazimo na finansijske podatke, ništa nešto sad ni drastično, niti problematično. Ono gde bih vam ja samo skrenula pažnju da se ne, da ne, mislim, da prosto prepoznate stvari koje mi imamo, a koje imaju Amerikanci. Pa, na primjer, tako u nekom delu, ja nisam isekla sam taj deo, ali pa nije ušao u slajd, ali recimo oni vam traže neki TIN. I taj TIN je u stvari nešto što bi bio naš PIB. Ali vi nećete tu kucati PIB, zato što TIN mogu da imaju samo američke organizacije i oni imaju taj broj. Ako nemamo mi to, mi nećemo da stavimo naš poreski broj, zato što nije relevantno. Nećemo dati, mislim, naš PIB neće biti odgovor na to pitanje i onda vi ne stavite ništa. Prosto nemamo TIN i idemo dalje. Tako i ovde. Mi nemamo ovaj sistem ABA. ABA routing number. Mi to nemamo. I mi to ostavimo blank, to jest prazno. I popunimo samo ono što imamo. Brojeve telefona, gledajte da popunjavate, sad sam otišla previše, evo, popunjavamo u našem, mislim, mi imamo, ovo je američki sistem gde i oni imaju neki pozivni broj za neke svoje erije, pa ide neke. Mi ćemo naše brojeve prilagoditi da upadnu u ovu, odnosno da odgovaraju ovoj formi. Pa onda, čak i ako treba crtica, vi stavite proizvoljno tu crticu gde treba ta crtica da bude kod njih, jer će vam, pošto je obeležen kao obavezno pitanje, vrlo često može da se desi da vam zbog toga ne da da pređete dalje, a vi onda samo nađete način da napišete naš broj u njihovoj formi i on će da vas pusti. Znači, ovo je forma. Da imate zagrada, tri broja zagrada, tri broja crtica, četiri broja, komotno. I vi napišete svoj broj na taj način i on vas pušta dalje. I to je to, znači vi ćete popuniti znači, sve te podatke, evo vidite ovde znači, samo osoba koja je za finansije zadužena, vi nju možete posle da tamo unesete za point of contact, ako hoćete, ako ne, neka bude sve jedna ista, to je apsolutno na vama, evo nas kod osoba za kontakt.
To je ono što sam vam pričala, znači vi slobodno popunite sve ono što je obeleženo obaveznim poljima, ono što nije ni ne morate. Ukoliko je ova osoba neka druga, a vi želite da je unesete u sistem, unesite je. Moja logika je bila da sve ono što može da mi iskomplikuje život kasnije, pa mi sad oni traže baš tu osobu koja će da ne znam, ako je elektronik biznis, onda da mi traže baš nju, onda nekako gledam da, šta mi je jednostavnije. Onda mi je jednostavnije da budem uvek ja. Ako sam ja direktor, ja ću onda da budem iza to. Ja ću davati odobrenje, ja sam taj najviši autoritet u hijerarhiji i onda će moji podaci biti, ja ću biti osoba za kontakt za sve ove kategorije. To nam je, ja mislim, jasno. I kada mi to sve uradimo i ovde kliknemo save and continue, mi odemo na dugme submit i mi smo završili našu registraciju. Tog trenutka kada mi predamo zahtev, podneli smo zahtev, nama će se otvoriti jedna pozdravna stranica gde će nama stajati informacija kada smo podneli tu, to je u principu potvrda da smo mi podneli zahtev za registrovanje našeg entiteta u SEM, tog i tog dana, toliko i toliko sati, i šta je to što se dešava kasnije. Ono što se dešava kasnije je da ćete vi dobiti mail od njih na onaj mail koji ste ostavili kao osoba koja ima autorizaciju, da, odnosno koja ima ovlašćenja da vodi registraciju u SEM-u. Dobit će potvrdni mail da ste podneli zahtev, da će u narednih, na primjer, 14 dana on biti razmatran i rešen, koja će vrsta biti odgovora, zavisi od svih onih prethodnih koraka, koje sam, odnosno onih mogućih stvari koje mogu da se dese prilikom validacije vaših podataka. Tako da sve što se bude dešavalo, vi ćete sigurno to dobiti na mail. Nećete morati da se logujete ponovo u sam workspace ili preko vašeg login akaunta da dolazite ponovo na registraciju da biste proveravali neku informaciju. To sve dolazi vama direktno na mail, vi ćete biti upoznati sa svim promenama i na taj način. Tako da ne brinete, onog trenutka kada vi budete dobili povratnu informaciju vaš entitet je uspešno registrovan, na vašem workspace-u, kad se logujete, stajaće jedna aktivna registracija. I znate da ste vi završili posao. Što se ove godine tiče, odnosno u narednih godinu dana, vi ste registrovani. Sve ovo pre toga što sam pričala, znači dok smo radili, bio je work in progress, kad smo predali i hoćete da proverite status vaše registracije, stajaće vam ovde, once submitted registration. Znači tu će biti osenčeno. I onda kasnije, ako nešto postoji da se dalje dešava, sve će te kategorije biti onda obeležene u kojoj ste fazi. Ako hoćete kasnije da obnovite ili promenite nešto, ići ćete uvek na renew ili na update. Ukoliko update-ujete, imate mogućnost da update-ujete samo point of contact i onda ne morate prolaziti kroz celu registraciju, nego ćete samo point of contact, kliknete submit i to ne utiče na ostatak registracije, da prolazi se onaj proces. Ukoliko hoćete da obnovite ili da updateujete neke druge podatke, osim point of contact, vi onda morate da prođete kroz sve one slajdove, menjate tamo gde treba, ali opet morate save continue na svakom od onih stranica, dok ne dođete ponovo do submit i onda oni ponovo rade validaciju, odnosno ponovo rade proveru kao da ste prvi put podneli, tako da to malo hoće malo da oduzme vremena u samom postupku povratne informacije, slanja povratne informacije, ali i to bude vrlo brzo. Jednom kad prođete validaciju CAGE-a i dobijete Unique Entity ID, vi ste safe. Nema potrebe da se brinete da će sad nešto da se vrati, da vas odbiju, nego će samo da vam jave da je uspešno updateovano ili da je to odrađeno što ste tražili. U principu to je to i vi možete u svakom trenutku kasnije šta god da vam treba, ono što sam rekla, da se vratite na svoju radnu stranicu i da proveravate status. Vi imate ovde sa strane u desnom uglu actions, tri tačkice na koje kad kliknete pojavi se, možete da pogledate svoju registraciju, možete da je updateujete, možete da aktivirate registraciju, možete potpuno se izbrišete iz SEM-a.
Tu će vam stajati da li vam je aktivno i u kom je statusu. Također možete da prolazite kroz različite neke pretrage i da upravljate tom vašom stranicom. Ukoliko postoji nešto što vam nije jasno i ukoliko mislite da se nešto dogodilo što ne umete da rešite, a odete na ovu stranicu fsd.gov, gde ćete u principu moći da pronađete gomilu nekih pitanja na koje su već za neke situacije na kojima već postoje za koje postoje neki odgovori, na koje je neko već nešto pitao i tako dalje i tako dalje. Ukoliko se ne pronalazite ni u jednoj situaciji i niste uspeli da pronađete odgovor koji je adekvatan, odnosno koji dobro reflektira on vaš problem, uvek možete da scrollujete malo dole i naći ćete ovu jednu kućicu Create an Incident. U stvari, to je u IT žargonu rečeno da otvorite tiket. Vi otvarate tiket sa vašim problemom, kreirate incident, postavljate im, odnosno obaveštavate ih da imate problem i sa čime imate problem, u kojoj oblasti imate problem i help desk će vam u svakom trenutku odgovoriti na to i pomoći da ga rešite ukoliko je to, mislim, komunikacija može dalje da se odvija sa njima direktno. Kako? Vi ste kreirali taj tiket, vi ste izabrali u drop-down meniju ono što je relevantno za vas, gde imate problem. Da li imate problem sa registracijom, da li imate u nečem drugom problem, da li je to sa Engage-om, kako god, šta god. Vi možete da izaberete relevantnu oblast. Kada to uradite, možete da izaberete čak možda i ADA, da nešto drugo, da ništa od ove gore navedeno. Kad sve stavite šta je vama važno, odnosno iz koje oblasti je vaš problem, da se ne snalazite i da nešto ne možete da uradite, opišete, odnosno prvo stavite koji je topik, a onda posle i opišete taj problem. Možete da dokačite neke fajlove ukoliko ih imate. Znači, ako imate screenshot, na primjer, da vam se pojavljuje nešto na ekranu i sad vam tu nešto iskače, vi nemate pojma šta je to i niste uspeli ni na koji način da to rešite, stalno prijavljuje neki problem, vi idete snipping tool i sečete ekran, zakačite ga ovde, stavite sliku, stavite Word dokument, šta god, imate add attachments, vi dodate tu sve što može da potkrepi vaš, odnosno to oslikavanje vašeg problema, da oni mogu da razumeju bolje u čemu je vaš problem i vi kad to završite, vi onda samo idete na submit, podnesete taj tiket i njima tamo izlazi odmah da oni to počnu da rešavaju. Evo, u ovom nekom momentu sam ja imala neka dva slučaja, odnosno neke dve konverzacije sa njima, dva neka tiketa otvorena i onda su oni to, mi smo tu nešto rešavali. Tako što onda ja odem na My Incidents i kada uđem tu, ja tačno vidim kad sam podnela tiket, oko čega je bio problem, šta su mi oni odgovorili. Ja sam tu sa njima četovala i ja njima odgovorila, pa onda oni meni. Vi imate u vidu da je to druga vremenska zona, pa malo nekad kada ima potrebe da sa njima razgovarate, možda i direktno, uračunate i tu razliku u vremenu. Ja mislim su oni u Njujorku, a možda su i u Vašingtonu. Ne znam tačno odakle se oni jave, jer to kao i CIT help desk možda bude ko zna gde. Tako da imajte u vidu samo da je to američko vreme, kada oni komuniciraju sa vama u okviru svog radnog vremena, pa vi onda prilagodite i to kad ćete vi njima da se... Vi možete njima da pišete, nego kad možete da očekujete neki odgovor ili za eventualan live chat sa njima da znate da budete u okviru njihovog radnog vremena. I to je otprilike to. I što se neki drugi stvari tiče, ja mislim da smo mi uglavnom pokrili sve. Ono što možda nisam nešto pokrila ili ono što bi vas zanimalo, kao što sam rekla na samom početku, slobodno postavljajte pitanja. Nadam se, proverit ću sa koleginicom da li su stizali već sad tokom prezentacije neka pitanja. Ukoliko ih se naknadno setite ili vam u postupku registracije, podnošenja zahteva za Engage ili bilo na kojoj instanci negde zapnete ili vam se pojavi, otvori neki problem da ne znate kako da ga rešite, slobodno pitajte, mi ćemo pokušati da damo odgovor
u što bržem roku i na način na koji god možemo da vam pomognemo. Tako da, eto, pozivam vas da slobodno to radite. I to bi u suštini bilo sve od mene. Hvala vam još jednom na pažnji, a sada bih vas prepustila mojoj koleginici Anastasiji. Da, htjela sam i ja da vam se zahvalim samo što ste odvojili vreme za nas i hvala vam na pažnji. Također, kao što je i Marija rekla, ukoliko se setite nekog pitanja, možete napisati putem maila ili možete popuniti online formular na našem sajtu o kom smo malo pregovorili. Također, trenutno nam je otvoren poziv za trening za knjigovođe, pa ukoliko mislite da je knjigovođi u vašoj organizaciji potrebna ta vrsta obuke, prijave su još uvijek otvorene. Trening se održava u Beogradu 28. i 29. aprila i smeštaj za učesnike van Beograda bit će obezbeđen, kao i prevoz. Tako da možete posjetiti naš sajt i pogledati to. Ja ću vam poslati svakako link u mailu kada vam budem slala prezentacije. Tako da to bi bilo to od mene. Još jednom hvala što ste bili sa nama i nadam se da ćete nastaviti da pratite aktivnosti Resurs centra.